Kaže administracija, ostala od Clintona još, Obame, i da će to biti veliki problem kada je reč o intervencionizmu i tim idejama koje imaju. Ja ovde uopšte ne bih ulagao nikakve emocije u promene na američkom kontinentu i američkoj administraciji. Mi moramo budemo pragmatični, isto kao što su pragmatični i Amerikanci i sve druge velike sile. Znači, naš zadatak je, pod broj 1, da se ne svađamo sa njima i da predstavimo novoj administraciji Sjedinjenih Američkih Država da ona ima veliki interes da im Srbija budu prijatelji. Sam taj Vašingtonski sporazum, po meni, nema šanse da on bude stavljen na akta, nikad se, pre svega zašto predsjednik Vučić nije potpisao sa Donaldom Trumpom taj sporazum, već su potpisale država Srbija i država Sjedinjene Američke Države. Nikad se nije desilo da Amerika poništava neke sporazume koje je prethodno njihov predsjednik potpisao, pogotovo što je ovaj sporazum u obostranom interesu napravljen, i u interesu Srbije i u interesu Sjedinjenih Američkih Država. Tako da ja mislim da mi treba da više radimo na tome da se predstavimo Americi kao lojalni partneri, kao dobri partneri, naravno ne po svaku cenu, zna se šta je neka crvena granica, šta su neki naši nacionalni interesi, ali da, pazite, Sjedinjene Američke Države danas u Srbiji zapošljavaju skoro 20.000 ljudi. Nemačke kompanije, odnosno kompanije čiji su vlasnici ljudi iz Nemačke, zapošljavaju 70.000 ljudi. Najveći broj donacija i svih ulaganja u Srbiju dolaze upravo iz tih zapadnih zemalja. I to su neki, mi moramo gledamo svoj interes u svemu tome, kao što i sve velike sile gledaju interes. I DFC je došao kod nas. Tako je, to je jedan veliki značajan korak, pa imamo i Moravski koridor koji se tako radi. Znači, mi moramo da nađemo jedan zajednički jezik sa njima, zajednički interes i kroz tu priču, kao što je profesorka Marija rekla, da lagano gradimo priču. Ali dug 90. puštili iz boce pojavom Mengela, Albrightove... Pa Srbija danas nije Srbija koja je bila 90. pod broj 1. Znači, trebamo to svi da shvatimo. A Ilija, nema trajnih neprijatelja u politici. Tako je, apsolutno tako. To je sve interes. I malo se geopolitička situacija promenila. Naravno, imaće oni tu neke druga pitanja, kao što smo videli na Bliskom istoku, Iran i tako dalje. Nećemo mi njima biti u tolikom fokusu. Tu je, čekali su nekoliko sati, evo pa. Pa evo ti, samo ako mogu da se nadovežem na ovo što je Marija pričala, sam taj prsten obezbeđenja. Obezbeđenjem tu se bavi, Capitola se bavi Capital National Police, tako se zove ta jedna federalna agencija bezbednosti koja ima 2000 zaposlenih. Međutim, od tih 2000 zaposlenih, vi kada računate smenski rad, kada pogledate da je neko na godišnjem odmoru, da je neko na bolovanju, nije realno da očekujemo da je tu bilo više od 500-600 ljudi uopšte u tom trenutku. A ja sam donao samo da vidite šta oni obezbeđuju. Znači, to je jedan ceo kompleks od 50 hektara koji obuhvata 20 zgrada. Da li mislite da 500 ljudi može da obezbedi od takve rulje 50 hektara i 500 zgrada? Znači, to je kompleks, da. Pritom su ti ljudi koji se bave, koji rade u toj policiji, oni ne rade samo obezbeđenje tih zgrada. Oni patroliraju okolnim ulicama i bave se nekim totalno trivialnim stvarima. Znači su ekskluzivne naprave oko Kapitol Hila. Ja sam dobio izveštaj od protekle nedelje od te federalne jedinice policijske. Oni se bave, oni su recimo u to vreme kad su bile demonstracije testirali neke ljude na alkohol. Time su se bavili. Bavili su obezbeđenjem nekog parkinga i nekih sličnih trivijalnosti. I tako je zbog toga i došlo do toga. Inače, ta policijska jedinica koja se bavi tim obezbeđenjem, ona nikada nije imala vežbu za ovako nešto. Nije obučena za to. Ako ste gledali, imali ste prilike možda i na YouTube-u da se vidi, ispred Kapitola protestuju uglavnom 20, 30, 50 do 200 mirnih nekih demonstranta, gde se ponekad pojavi jedan sa nekim transparentima. I njihove vežbe su bile kako se ponašaju prema tim ljudima u skladu sa ljudskim pravima. Znači, nikad oni nisu imali vežbu kao što ima, recimo, naša žandarmerija. Nikad nisu vidjeli čoveka u onoj koži sa rogovima koji onako ulazi. I sad kad pogledate ove snimke dok nije došla nacionalna garda koja je došla tek dosta kasnije, nju inače pozvao gradonačelnik, vi vidite tu policajci koji su obično obučeni. To nisu policajci obučeni za razbijanje demonstracije niti za otpor tim demonstrantima. I totalno je bilo realno da će ta masa da savlada tih 50-60 policajaca. Ali ti demonstranti